Ovo je suvo korito Rudinske reke i pritoke reke Temštice, na kojoj je planirana mini hidroelektrana. A reka je toliko mala da leti presušuje, dobijena količina električne energije biće apsolutno besmislena, ne čak na nivou Srbije, nego na lokalnom nivou ovde. Ovde nema energije ni za nekoliko kuća bukvalno. To je Rudinska reka. To će da poveća elektroenergetsku stabilnost Srbije. Kada Đerdap zakaže, to je Rudinska reka. Bespravno je skrenuta u neki drugi tok i ona je presušila potpuno zato što je našla neku pukotinu u zemlji. To je toliko velika reka da je cela nestala u toj pukotini. Sada smo se mi ovde skupili da reku vratimo na stari tok, što će krenuti odavde. Vodica, radna vodica. I provući ćemo reku ovde, iz ovog nasipa što je NN lice napravilo. I reka će... Kada se sve to završi, za jedno dva sata otprilike, reka će poteći svojim starim tokom, koji je bio inače ovde. Ovo je stari tok reke, ovo je NN lice skrenulo, napravilo nasip i skrenulo reku u drugu stranu. To je to.